Evanđelje po Marku, 9. glava. I reče im, zaista kažem vam, među ovima što stoje ovde ima nekih koji neće okusiti smrti dok ne vide carstvo Božije da je došlo u sili. Preobraženje. I posle 6 dana uze Isus Petra i Jakova i Jovana, te ih same izvede na jednu visoku goru nasamo. Preobrazi se pred njima, pa njegove haljine postaše sjajne, vrlo bele, kako ih suknar na zemlji ne može ubeliti. I pojavi im se Ilija sa Mojsijem, te razgovarahu sa Isusom. A Petar prozbori i reče Isusu, Ravi, dobro nam je da smo ovde, da načinimo 3 senice, jednu tebi, jednu Mojsi i jednu Iliji. Nije, naime, znao šta da kaže, jer behu vrlo uplašeni. I dođe oblak, te ih zakloni, a iz oblaha se ču glas, Ovo je sin moj ljubljeni, njega slušajte. I odjednom, obazrevši se, nikoga više ne videše, nego Isusa sama u sebe. A kada su silazili sa gore, zapovedi im da nikome ne propovedaju šta su videli, dok sin čovječi ne ustane iz mrtvih. I držahu čvrsto tu reč, raspravljajući među sobom šta to znači ustati iz mrtvih. I pitahu ga, govoreći, zašto književnici kažu da Ilija treba prvo da dođe? No on im reče, Ilija će prvo doći i sve uspostaviti. A kako je pisano za sina čovečijeg, da treba mnogo da postrada i da bude prezren. Ali vam kažem da je Ilija došao i postupiše s njim kako htedoše, kao što je napisano za njega. Isceljenje padavičara. I došavši učenicima, videše mnogi narod oko njih i književnike kako se prepiru s njima. I čim ga videše, sam se narod prepade, repritrča i pozdravljahu ga. I upita ih, što se prepirete s njima? A jedan iz naroda mu odgovori, učitelju, dovedoh ti svoga sina u kome je nemi duh. I kad ga spopadne, rastrže ga, te baca penu, škrguće zubima i suši se. I rekoh tvojim učenicima da ga isteraju i ne mogoše. A on im odgovori i reče, O neverni rode, dokle ću biti s vama, dokle ću vas podnositi, dovedite ga k meni. I dovedeše mu ga. A kad ga duh vide, odmah rastrza dečaka te pade na zemlju i valjaše se bacajući penu. Tada zapita njegovog oca, koliko imam vremena kako mu se to dogodilo? A on reče, od detinstva i često ga baci u vatru i u vodu da ga upropasti. Nego ako što možeš, smiluj se na nas i pomozi nam. Isus mu pak reče, Ako možeš, sve je mogućno onome koji veruje. Odmah povika dečakov otac i reče, Verujem, pomozi mome neverju. A Isus, videvši da se narod stiče, zapreti nečistom duhu, govoreći mu, Nemi i gluvi duše, ja ti naređujem, izađi iz njega i više ne ulazi u njega. I povika, rastrza ga silno i izađe. I bi kao mrtav, tako da su mnogi govorili da je umro. A Isus ga uhvati za ruku, podiže ga, te usta. A kada dođe kući, pitahu ga njegovi učenici nasamo, zašto mi ne mogosmo da ga isteramo? A on im pak reče, ovaj rod može se isterati samo molitvom i postom.
Isus ponovo predskazuje svoju smrt i vaskrsenje. I otišavši odande, prolažahu kroz Galileju i nije hteo da ko dozna. Poučavaše naime svoje učenike i govoraše im: Sina čovječeg predaju ruke ljudske i ubiće ga, a kad ga ubiju, posle tri dana će vaskrsnuti. No oni ne razumevahu taj govor, te se bojahu da ga pitaju. Pouka apostola. I kada dođoše u Kafarnaum i kad bi u kući, zapita ih: O čemu ste putem raspravljali? A oni ćutahu, jer su se na tu putu među sobom prepirali ko je najveći. On pak sede, pozva dvanaestoricu i reče im: Ako hoće da bude prvi, neka bude posljednji od svih svima sluga. I uzevši jedno dete, postavi ga među njih. Zagrli ga i reče im: Ko primi jedno takvo dete u moje ime, mene prima. A ko mene prima, ne prima mene, nego onoga koji me je poslao. Reče mu Jovan: Učitelju, videm smo jednoga kako u tvoje ime isteruje demone, a ne ide s nama. I branili smo mu, jer nije išao s nama. A Isus reče: Ne branite mu, jer nema toga koji će učiniti čudo u moje ime i moći odmah zlo da govori o meni. Ko naime nije protiv nas, za nas je. I ko vas napoji čašom vode zato što ste Hristovi, zaista kažem vam, neće izgubiti svoje plate. I ko sablazni jednoga od ovih malih koji veruju, bolje bi mu bilo da se obesi, magareći žrvanj o vrat njegov, i da bude bačen u more. I ako te tvoja ruka sablažnjava od secije, bolje ti je da uđeš sakat u život, nego sa dve ruke da odeš u pakao u oganj neugasivi, gde crv njihov ne umire i oganj se ne gasi. I ako te noga tvoja sablažnjava od secije, bolje ti je da uđeš u život hrom, nego da te sa dve noge bace u pakao, gde crv njihov ne umire i oganj se ne gasi. I ako te oko tvoje sablažnjava, iskopaj ga, bolje ti je da uđeš u carstvo Božje s jednim okom, nego da te sa dva oka bace u pakao, gde crv njihov ne umire i oganj se ne gasi. Jer će svaki ognjem biti posoljen. Dobra je so, ali ako so postane neslana, čime ćete je popraviti? Imajte soli u sebi i imajte mira među sobom.